Nadam se da ćete se lepo provesti, lepo družiti u našem gradu. Trudit ćemo se da vas ugostimo na onakav način fin, kao što ste i vi nas. Naši učenici se u Skoplju osjećaju, ako tako smijem da kažem, kao kod kuće. Pa očekujemo od vas da se i vi u Pirotu i u našoj školi osjećate kao kod kuće. Trudit ćemo se naravno da sve bude. Trenutno ima oko 450 učenika. Imamo ukupno 17 odeljenja. Imamo jedno odeljenje za djecu sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Ono što je zajedničko vašoj i našoj školi je upravo bilingualna nastava. Mi bilingualnu nastavu imamo 6 punih godina, ovo je 7. I ono što je interesantno za našu školu je da je odlikuje veliki broj takmičara na svim nivoima, a ono što je najbitnije, da tako kažem, na državnom nivou. Od tih 450 učenika mi osvajaju nagrade. Ove školske godine prve tri nagrade iz matematike, na 97-98% svršenih gimnazijalaca upisuje željene fakultete. Svega 5 škola ima bilingualnu nastavu. I to onih najboljih, najjačih. Kažem se da će nas poslužiti i vreme. Vidjeli ste program, puno aktivnosti ima, koje kreću već danas. Sutra je nastava, uglavnom čitav dan. I još jednom sve najbolje dobrodošli. Mnogo nagrade, mnogo uspesa od učenicita od vašte gimnazija na najrazlične polinja. Isto to se slučilo i kaj nas i mislim da je kaj ti ušte jedan zajednički imenitel, po kojoj što veli na vistina, ne slučajno su